popularnost, značaj srpske košarke generalno i društva? Pa ne znam što je to narod tako prepoznao, jednostavno ja se borim za svoju naciju i za svoju zemlju, kao i svi ovi momci koji su zajedno su se borili zarad višeg interesa i zarad krajnjeg cilja, to je olimpijske igre i medalja koja je bila na kraju srebrna i to je nešto što je mene vodilo od celog života i to su fenomenalne stvari, tako da stvarno sam jako srećan što smo mi kao ekipa tu uspeli. Pa ja sam bio tu samo, ja nisam imao nijedan trening sa ekipom, samo sam igrao utakmice, tako da kroz utakmice sam se upoznavao sa ekipom i sve super, kažem, mi ćemo mnogo vremena trebati da se adaptiramo, da svako pronađe svoju ulogu, da svako pronađe način na koji će najbolje pomoći ekipu. A dobro, Balkon, nemaš se poredi, Balkon. Ali ovaj grad ima nešto, ono je samo bilo tele. To je moj čačak i uvek sam isticao, možda su to i čača mi onako prepoznali, ali stvarno i Marko i Feđa i ja smo čačani onako do koske i ističemo to i živimo u Čačku i ne bismo živeli nigde drugde nego u Čačku, tako da hvala im na tome, prepričavaću potomcima. Ja spravo neki lični utisak, da tebe ljudi doživljaju onako kao stranu istinskog kraja, bez obzira za koga navijaju. Ne znam, da li bi ti prihvataš tu ulogu, nemam pa bi rekao da si nekog činioca koji te navijačke podele nekako da razglažuje? Pa ja nemam tako, ja nemam takav, ma ne, uopšte ne pratim, svih 12 igrača su heroji s Borišom kao centralnom figurom, tako da ne, kako je narod stvarno reagovao, mislim, meni je drago, iskreno osjetio sam, kao i svi saigrači, zajedno smo osjetili jednu veliku ljubav od naroda, to je slika koju smo mi poslali u svet, nekog zajedništva i borbe za reprezentaciju na pravi način, tako da uživali smo u tome i kažem, bila je čast biti sa njima i jedva čekam opet da budem sa njima. Hoćemo jutri sad, jer ti znam jači nego prošle sezone. Pa to jači, šta znači jači, mora da mnogo stvari individualno, a ne znam šta bih rekao, mislim, ja ne gledam tako, gledam, moramo krenu utakmice da bi se mi skapirali i da bi to funkcionisalo na pravi način. Tako da ima mnogo je treninga, rada, uspona i padova pred nama da bi se stiglo do krajnjeg cilja. Ne znam, zaista pitanje o jači ovolika. Da, ma fenomenalno, ali dobro, to je sve zbog Željka i Željko se vratio i to je narod prepoznao i to je sve do njega. Ajka smo već sa Željka, zanimljivo mi je Čačko, znam da postoji kafić koji drži njegov kum Biska, ja sam se nekada puta čuo s njim, ne znam, taj ima i pivo specijalno, jesi posjetio taj kafić, kako to izgleda? Kako nisam, pa dobro, to su sve moji drugari, tako da bio sam, mislim, naravno sam bio svuda u Čačku gde god postoji sam bio. I lep je kafić je lep, okuplja se lokalna ekipa, ljubitelji pre svega košarka i sporta i lepo, zezanje što bi se rekao. To. Hvala.